Na graničnom prelazu Šid za izlazak iz Srbije teretna vozila danas su čekala 4 sata, saopštio je Automoto Savez Srbije. Obzirom da ekipa Kopernikus televizije nije dobila saglasnost za snimanje na samom graničnom prelazu, kamera je zabeležila situaciju na 3 km od samog graničnog prelaza. Zbog formirane kolone kamiona koja čekaju na izlaz iz Srbije, saobraćaj za ostala vozila odvijao se desnom trakom. Prema nezvaničnim informacijama i izjavama vozača teretnjaka, slična situacija je i sa druge strane granice prilikom izlaska iz Republike Hrvatske i ulaska u Srbiju na graničnom prelazu Šid. Saobraćaj za putnička vozila odvijao se bez zadržavanja.